Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako, i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odredite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam jaja od farmera na selu. Nemojte kupovati jaja u prodavnici jer nam trebaju jaja koja nisu oprana. Kada kokoška snese jaje, ona su obložena prirodnim zaštitnim filmom koji sprečava prodor bakterija i kiseonika. Jaja nemojte prati, samo očistite ovako sa četkicom ako ima negde nečistoće. Pripremila sam jaja, a ovde imam drveni pepeo. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Zaštitit će jaja od razvoja gljivica i bakterija. Sada mi je potrebna plastična kutija u kojoj ću skladištiti jaja. Na dno kutije stavljam pepeo debljine 5 cm. Jaja koje se skladište ne smeju imati ni najmanju pukotinu i moraju biti suva i sveža. Jaja uvek treba pakovati užim krajem na dole, jer se žumance neće tako lako slegnuti prema užem kraju kao prema širem kraju. I ovako ću poređati ostatak jaja. Poređala sam jaja i sada ću ih prekriti drvenim pepelom. Drvenim pepelom prekrite kompletna jaja. I sada ću poređati još jedan sloj jaja. I ova jaja prekrivam sa drvenim pepelom. Jaja sam prekrila pepelom, jaja ne smiju da vire iznad pepela i sada ću ih zatvoriti. I ovako skladištena jaja čuvajte na hladnom i mračnom mestu bez sunčeve svetlosti. Najbolje u podrumu, a ako nemate podrum, možete iskopati rupu u zemlji, kao što su naši stari čuvali hranu u trapu. Ovako skladištena jaja u drvenom pepelu mogu trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept. Ovde imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk.
Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite. Vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk. Dodajem rendanu šargarepu. Beli luk. I dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine, dodat ću pola kašičice soli. Pola kašičice suvog organskog začina, bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom i zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!